Pirot je tačka početka, ali i cilj inicijative o otvaranju Fakulteta organizacionih nauka u gradu kao dela Niškog univerziteta. Posle podrške ministra prosvete i predstavnika FON-a u Beogradu, gradonačelnik Pirota razgovaraće o tome i sa premijerkom Anom Brnabić. Fakultet organizacionih nauka u Pirotu bio bi drugi takav u Srbiji. To bi još više značilo mladima iz ovog dela države posle otvaranja dualnog smera poslovni informacioni sistemi na Akademiji strukovnih studija, ali i daljem unapređenju IT sektora. Ako želimo da podignemo za još jedan stepenik više i naše obrazovanje i odnos prema IT sektoru, onda nam je visoko obrazovanje neophodno. Mi imamo i neko razmišljanje da sa elektronskim fakultetom u Nišu otvorimo ovde odsek za softversko inženjerstvo, ali ajde prvo da pokušamo da uradimo i otvaranje pravog fakulteta u Pirotu, to je FON. Ovo je sigurno možda najznačajnija tema sutrašnjeg sastanka. Sastanak sa premijerkom i o rekonstrukciji zgrade Doma vojske i sredstvima za rekonstrukciju sale, povratku vojske u Pirot, ali i drugim investicijama i u oblasti infrastrukture. Sa ministrom građevinarstva i saobraćaja Vasić je nedavno razgovarao o rekonstrukciji regionalnih puteva od Rsovaca do Visočke Ražane, od Blata do sela na teritoriji Babušnice, puta kroz Klisuru ka Zvonačkoj banji, ali i rekonstrukciji pruge. On mi je rekao da ima nekih problema sa projektnom dokumentacijom, sa lokacijskim uslovima, to je nešto što oni vode. Mi se nadamo da će to ipak biti pokrenuto ove godine, pre svega zbog bezbednosti. Mi očekujemo sa njima sastanak i već smo držali jedan sastanak, ali još jedan ili više njih, o tome da pričamo o svakom pružnom prelazu ponaosob, kako ih obezbediti. Za ekološku bezbednost značajna će biti i rekultivacija smetlišta na ulazu u grad. Projekat je završen, za to će biti potrebna značajna sredstva i to je naredni korak na kome će se raditi. A šta će se raditi posle rekultivacije? Za sada su opcije dva predloga šta uraditi posle toga. Da li da to rekultivišemo i da zatravnimo da to bude priroda, ili čak se pojavila nova ideja, pošto se to proširilo na preko 5 hektara, da na tom mestu kada se izvrši rekultivacija postavimo solarnu elektranu za potrebe grada. U junu se očekuje isporuka pirotskih ćilima tkanih za Hilandar. Sa ministarkom kulture Vasić je razgovarao i o narednim koracima da ovaj brend bude na listi UNESCO. Za obeležavanje 100 godina od izgradnje još jednog simbola grada, pirotskog keja, novac će biti izdvojen rebalansom budžeta. Planirano je da tim rebalansom budu izdvojena i sredstva za početak prve sezone na otvorenom bazenu.